Dobar dan, braći i sestri. Ja bi ovo da vidim. Ovo mi je rare event. Sestri, ja sam Vojaž, ovo je moj muzički studio gde pravim svu muziku i sve što možete da slušate, kada me slušate. Bebe, wow! Ako me slušate. Ja još uvek ne znam ništa o ovome, kao što sam rekao u svom uvodnom videu, ali jedina stvar koju znam je da treba da imam svoju prostoriju odakle sve pravim i odakle kontent dolazi. Jel' tako? Tako da danas je poenta klipa da mi nađemo dobru opremu za to, da napravimo Koliko loš kamerman. dobru priču s tim i da uredimo ovu sobu što bolje možemo, jer kod Luksa više ne mogu da budem i da radim, jer mi je neprijatno da ga gledam dok on jede, dok je u gaćama, dok se bode steroidima. Ja to ne mogu još uvijek da gledam, tako da Luks izvini. Mali tur predsoblja, neću da vam dajem ceo studio tur sada, zato što je to kontent za neki drugi klip. Jako je zanimljivo i dobar je studio, ali dupli multiplatinum, jedini u Srbiji trenutno. Opa. Vojaž i Sneak pesma Bounce, vjerojatno ste čuli, to je jedna od mnogih ploča koje imam, pokazat ću vam sve, ispričat ću vam priču iza svake ploče. Ovdje je gitarica s kojom sam počeo da radim muziku. Naravno, crvena gitarica, ko me zna od početka, ono, 2015. godine, kad sam na Instagram kačio kako sviram gitaricu, gde sam bio cringe-avela. Ali to je ipak moj početak, nema neko slučajno sad uzme da klipuje da to kači, zato što će biti Ovo je kamerman slama s ovim zoomiranjem, iskreno. stvari. Idemo sada u prostoriju koju želim namenski bukvalno da napravim, da bude streaming soba i za zezanje i za da. Ali da bi došli do te sobe moramo prođemo kroz drugu prostoriju koju ću trenutno streamovati, tako da ću malo da vam zatvorim vrata, ne vidiš šta se dešava, ali treba mi vaša pomoć zbog opreme i da mi pišete u komentarima kako to treba da izgleda. Dakle, nema, no, not for free. Evo nas u sobici ovde zna se naravno vojaške Delje Picado sve, čekaj, power, gledaj sad ovo. Ako vojaški ubode bullseye sada, hoću svi da napišete W u komentarima. Može, dođi tati. Uzet ćemo naravno prvo plavu, kao što kaže Šapić, plava nemanjička boja, rokamo direktno u bullseye prvo. Eto, Baksuza, nije mi danas dobro krenuo dan, čekaj, kao sad je duplo. Spreme, brat, ubo, odmah u centar bullseye. Brate, mnogo mi je teško da gledam ovo zbog ovog zooma. Daj da vidimo setup samo, ajde. Zanima nas setup. Da idemo, da ocenimo 100. Dovoljno, kamerman voli pare. Pare. Ja uze Tesla ovu stolicu, bolje ona samurej što ja imam. Znaš ko ti garantuje samo u životu? Šta je uzo? Pa. A6, FX30, nice. Ali ta kamera će mu se pregrava ako bude radio duže streamove, ali ne, realno neće on raditi nikada duže live-ove, tako da ne mora da brine. Kompletno. Možda garantuješ sam sebi. Kući. Neki tamaron, rekli su da je potpuno okej za ovo što nama treba ovdje, zato ćemo njega da koristimo. Okej. Dalje. Imamo Sony kameru. Kablić. A ja bacam sve te kabliće kod što ih čuvam. Znači, to sam sad stavio za pamtiti. Brate, možda su me skemovali. S-scam. Pogledaj. A nije S, zato što u moj desnoj ruci, a sada levoj, se nalazi Bebe, wow. kamera koja će snimati moje live streamove, koja je dobra, ja mislim. Ne znam kako se pali ništa od ovoga, to će da sazna moj producent, jer on zna te stvari. Ali, cool i zanimljivo, to je Šta je ovo? Eye tracker. To je ovo. A, svetlo. Dobro. Bebe, wow. It's for you, i ti mrdaj tako gore, tako. A kakav je ovo fuš sajta, brate, ono, co su go skins ljudi, najjači sajt. Pa, brate, je solidan setup. Koliko će trajati live? Pa trajaće. Za nedelju dana Smackdown Remix. Da, za nedelju dana sljedeće Jel on to streamu? nedelje snimam spot. 60. Koliko 2000? Čekaj, zaradio, znači 4 ukupno. Ne, zaradio sam 2. Aha. To je mi život kocke. CSGO Big. Ali Ej! smo uspjeli Co su go skins? Se kaže, co su go skins? novogodišnjem specijalu sa Cecom, sa raznim Lepše mu ovaj sat od onog iz Kendry Ajeta što je izvuku. ličnostima i desit će se story time o tome u nekom od narednih klipova. Nažalost, nismo uspjeli da snimimo to zato što je sve bilo jako haotično što se tiče organizacije i svega. Ali ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip. Vojaž vas jako voli i mnogo vas poštuje. Vidimo se u sljedećem klipu. Do tada,
Ma ne voliš ti nas uopšte, ti nas da voliš, ti bi kačio svaki dan. Jesi čuo? Ajde dalje.